U koje granje? Evo vidiš da su ono ne stvoriš. Tu? Aj, našpanuj to. Našpanuj to. Stvarno? Da nije ošo. Ma nije, tu je. Čekaj samo. Evo viš kako, vidi što radi, gledaj. Vidi što radi. Ošiću vodu, ja ću ti držat štap. A? Evo ga. Izašao je deda. Evo ga. Polako, nemoj ga jebat. Ja. Neredo pripremi. Neredo, Denis. Mali šaran. Neredo uzmi. A di je? Oj jebo ga. To je mali. Nije mali, dobar. Neki neredo u vodu, Denis. No, evo ga, vidi. Kum Denis mere šta. Kako ne znam? Kako ne bi znao? Mali. Moj, pa šta bi ti cijelo voljno? Amo, ući.